Ćao drugari, kako ste? Da li ste dobro? Nadam se da ste ušli lepo u ovu godinu i nadam se da i dalje radite na sebi. U ovom videu želim da pričamo o tome šta negativne misli ne vole. Negativne misli ne vole određene stvari i način na kojim se mi obraćamo. I zato je jako dobro da znate šta one ne vole, da biste znali na koji način da im priđete. Ono što je vrlo osnovno jeste prvo da svaki put kada imamo crne misli, negativne misli, jednostavno da prepoznamo našu misao. Prepoznavanje uključuje svesnost situacije, prepoznavanje uključuje da se mi uključimo i da skontamo, a evo opet mislim negativno, opet sam se umračio, opet negativnost. E sad, u tom trenutku kada osetite tu negativnost, važno je da uhvatite sebe da mislite negativno. E onda, verovatno većina pokušava, ne, neću tako, nemoj tako, ne mogu tako. To negde paše u određenim trenucima kada je hitno potrebno, ono, bukvalno biti prema sebi onaj najgori šef. Biti najgori šef prema sebi i reći, ok, stani, prestani, dosta, dosta više, zaustavi negativne misli i tako dalje. I to odgovara i paše na samo kratko vreme. Ali da bi trajnije zaustavili tu negativnu misao, da bi izašli iz tog stanja, ono što je potrebno jeste da ne budemo šef svojim negativnim mislima. Kada smo šef svojim negativnim mislima, one nekako kao da hoće da budu glavne, pa onda se natežu s nama, pa pokušavaju da nas preklope, pa pokušavaju da budu iznad nas, pa pokušavaju jednostavno da taj kritički glas kojim se obraćamo mislima, pokušavaju taj kritički glas da uguše. Taj kritički glas je zapravo nerazumevanje samog sebe. Ono što bi trebalo uraditi u toj situaciji jeste da budemo mnogo blaži prema sebi i da budemo ne šef, nego lider. Lider prema sebi znači lagano, postepeno misliti šta to bih mogao sada uraditi da prekinem ovaj dotok negativnosti. Šta bih mogao učiniti dobro za sebe? Šta bih mogao učiniti dobro i za tu misao? Učiniti dobro za tu misao značilo bi pitati sebe jednostavno pitanje, a to je da li mi ova misao sada koristi. Znači, da li mi koristi, ali svesno pitajte sebe, da li vam koristi ta misao? Da li mi koristi ta misao? Ok, ne koristi mi, pa šta će onda tu, zašto se pojavila? Meni ne treba ova misao i ajde samo lepo, blago i polako da prestaneš, da ne budeš tu, a ja ću ti pomoći. Ja ću izaći da malo prošetam. Ja ću se fokusirati na nešto što volim. Ja ću raditi neke stvari koje sam voleo u prošlosti. Sada ću to uraditi. Sredit ću nešto, uradit ću nešto, popravit ću nešto, namestit ću nešto. Jednostavno, na taj način, taj dotok negativnosti mora da nestane, jer ne možete reći sebi dosta, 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 nemoj više, dosta, u pičku materinu, dosta bre, prekini, ne mogu više da slušam sebe, a, ludim, šizim, ne mogu. Jednostavno ne ide to tako. Ok, je to privremeno samo za sekundu, ono, bukvalno to će vas držati 10 minuta, ali onda ona opet krene. Zapravo, vi ste na tom mestu gde imate tu misao. Na tom mestu se stvorila posledica, a to je ta misao, negativna misao.
ta posljedica je uzrok, toj posljedici je uzrok to gdje ste, šta radite i kako se osjećate. Dakle, da bi to prestalo, morate da promenite poziciju, znači bukvalno ustanite, otiđite u drugu sobu, uradite nešto u drugoj sobi, izađite napolje, prošetajte i samo pitajte sebe da li mi ovo služi, da li je ovo destruktivno ili je ovo konstruktivno. Mozak ima tu tendenciju da se stalno hvata za nešto, a vi možete da birate šta radite, da li radite destruktivne stvari ili radite konstruktivne stvari. Svaki put kada je misao jaka, kada je prejaka, morate da se pokrenete u tom trenutku da promenite taj fokus. Ne možete samo sedeti kao, ajde, izađi, ajde napolje, izađi, ne mogu više, šta ću sa mojim mislima, šta da radim. Jednostavno, idemo kao lider. Stanemo ovako, zapitamo se, čekaj, ajde, ajde Roberto, polako, vi kažete sebi vaše ime. Ajde polako, sedi i ne radi ništa. Za početak sedi, ne radi ništa. Pogledaj ovako malo po stanu, pogledaj po gdje god se nalazite, pogledaj, budite svjesni tog trenutka koji je trenutak u sadašnjosti. Znači, taj trenutak je sada i taj trenutak, taj sklop se nikada više u životu, nikada nikome, nigde neće više ponoviti. Dakle, nemojte propustiti taj trenutak. Taj trenutak je upravo sada. Ono što vidite sada na polju je trenutak, ako je zima onda je sneg, ako je leto onda je sunce, onda duva vetrić, možda je kiša, ali uglavnom taj trenutak sa tom količinom kiše, sa tom količinom snega, sa tom količinom sunca, pod tim okolnostima se nikada više u životu neće ponoviti. Propuštate ga. Pogledajte ga, pogledajte taj trenutak, pogledajte stvari oko sebe, pogledajte ljude oko sebe, posmatrajte ljude, to je opet jedan trenutak. Znači, na taj način ulazite u svjesno stanje. I iz tog svjesnog stanja zapitajte sebe, da li mi koristi ova misao koja me opterećuje? Da li mi koristi? Da li mi koristi ova misao? Da li je to korisna stvar? Ako nije korisna, prebacite stvari u korisno, znači idite iz destruktivnog stanja u konstruktivno stanje. Konstruktivno znači nešto uraditi, nešto preduzeti, nešto učiniti da to stanje prestane. U tom slučaju najbolje je promeniti energetsko polje tog trenutka. Znači jednostavno to stanje misli je posljedica stanja u kome se nalazite, u kome stojite, u kome je ustajalo sve nešto, u kome kada se nešto dešava oko vas, vi ne možete imati takve misli. Ne možete imati te opsedajuće misli, ne možete imati negativne misli, mora da se nešto dešava oko vas. Morate vi da se fokusirate na nešto što vas zanima, morate nešto učiniti, uraditi, napraviti, popraviti. Jednostavno da se prekine dotok te negativne energije koja jednostavno crpi vam telo, crpi glavu, crpi misli. Ako nije konstruktivno, nemojte da sedite u mestu i da čekate da to prođe, jer to neće da prođe samo tako što ćete biti šef i reći dosta, dosta više, dosta. Jednostavno i u poslu postoje šef i lider. Lider je šef je onaj koji zapoveda, koji je namršten, koji stalno nešto kenja, koji stalno neka sranja pravi, koji samo zahteva, grublje prema vama. A lider je neko ko će vas uhvatiti za ruku i reći, ajde ti i ja malo da prošetamo, jesi za kafu, hoćemo da popijemo neko pićence, ajde da vidimo šta to tebe sada muči, ajde da vidimo, možda bi mogao da ti pomognem. Jednostavno budite lider prema sebi, budite taj lider koji neće da kritikuje samog sebe jer je negativan, koji neće da ima osjećaj krivice jer je negativan,
Jednostavno budite lider, blag prema sebi i blago i lagano izađite iz tih negativnih misli. Nađite poentu ljubav. Šta znači ljubav? Ne znači da nađete sad osobu. Jednostavno ljubav može biti tako što ću uzeti tastaturu svoju i sa štapićima za uši je lepo detaljno obrisati. Naprimjer. Znači, posvetio sam se tome, volim, to prijam i to malo da tako očistim, da radim, da pročistim i jednostavno ta tastatura vam je posle kao nova, a svaki put kad imate nešto novo u svom okruženju je dobro. I jednostavno na taj način vi stvarate, vi kreirate, vi pravite, vi čistite, vi menjate jednostavno tu energiju negativnosti i zapravo ste na taj način postupili prema sebi kao lider, ajmo lagano da vidimo šta možemo, da vidimo šta ćemo uraditi, ne moramo samo negativno misliti, ima tu i lepih stvari, ima pozitivnih stvari. I onda dok to čistite, tako na primjer tastaturu, jednostavno onda kažete, e pa vidiš kako sam ja kreativan, vidiš kako ja volim lepo, kako je to super, pa onda malo naprsnem ovako alkohola, pa onda malo uzmem nekog sjaja da to sija. I jednostavno na taj način vi ste jednostavno morali da zaustavite tu negativnost koja je krenula. A ako ćete biti šef prema sebi i reći, sedeći sam ovako iz stolice, iz fotelje, dosta, dosta, prestani, dosta, neću više, dosta, nema šanse. Nema šanse. Mnogi govore kao može, može kao imaš dugme, pa pritisneš to dugme i onda pritisneš na sebi dugme i kao sad menjam svest, menjam misli. Jednostavno ne ide to tako. Morate da se aktivirate iz tog vakuma koji je nastao, koji vas je usisao. Morate da se trgnete iz toga, da bukvalno zamislite sebe kako ste u nekoj čauri koja vas usisava sve više i više i vašim trganjem iz te čaure vi ispadate iz čaure. A ispadate tako što ćete lepo, lagano, polako biti svesni, videti da je upravo sada teče jedan trenutak koji se nikada više neće ponoviti, da upravo sada prolaze neki ljudi koji se više nikada neće ponoviti u tom rasporedu. Jednostavno, dakle, suština, poenta, kraj videa jeste da postanete svesni trenutka, postanete svesni okruženja, postanete svesni ljudi oko vas, na taj način izlazite iz čaure samo svešću, ali nije dovoljno. Kada postanete svesni, zapitajte sebe da li mi ova misao služi. Ako vam ne služi, postanite lider. I kada postanete lider samog sebe, onda lepo, lagano, s ljubavlju učinite nešto što će vam promeniti fokus, pažnju i na taj način ćete prekinuti svaku negativnu misao. Eto, drugari, budite dobri, pozdrav, vidimo se u narednom videu.